Pozdrav svima, ja sam Vladan i dobrodošli. Evo nas ponovo na stazi Spa-Francorchamps s automobilima grupe 4 kao sastavni deo dnevne trke B. Biće da je cela ova nedelja u znaku Spa-Francorchamps staze, jer prošli vikend čini mi se da je LMP 2 klasa se vozila na stazi Spa-Francorchamps, a naredni vikend će se i Formula 1 održati ovde. U nedelju sam imao live stream, vi koji ste pratili, videli ste o čemu se tu radilo, a neki od vas su vratno primetili da sam ponovo pao na A što se tiče vozačkog ratinga. Razlog tome je baš taj live stream, jer sam hteo ljudima koji me prate da prikažem neki zanimljiv sadržaj, naravno to ujedno bio i test live streama. I onda sam ušao u Nürburgring GP u automobilima grupe 1 i baš nemam iskustva na toj stazi i u tim automobilima trka je bila manje više loša. Imao sam dosta grešaka, dosta kazni, samim tim i opao vozački rating i rating sportskog ponašanja, i to je razlog zašto sam i ovdje startovao drugi sa 1,3 sekunde za ostatka, jer ovo je prosječan lobby, jer igrica vas stavi u prosječan lobby kada ste onako na nižem nivou u sportskom ratingu. Startujem znači drugi, vozim se ovdje iza Španca, iza mene je Britanac, top momci su koristili Corvette, a peti među tih top je koristio McLarena i zato sam ja izabrao ovaj auto, generalno jako dobar auto, naravno, i ajde da vidimo šta možemo da uradimo ovdje. Britanac je iza mene, ovo je jako dugačka staza, trudio sam se da budem što je bolje moguće, ali evo već prva greška ulazeći ovdje u prvu krivinu posle Camel pravca, i ta prednost od nekih 1,3 sekunde je počela da opada, a ono što je specifično za stazu Spa-Francorchamps je da kada startujete, već na samom startu trke se odvojite po sekundu i po, tako da nema mnogo uzbuđenja na početku trke. I ovdje ulazimo u šikanu i ja odlazim preširoko ovdje izlazeći iz posljednje krivine prvog kruga. Dobro je, nekako sam uspeo da održim taj auto na samoj stazi. Idemo sada u drugi krug, u krivinu La Source, prva krivina oštra na desno. I idemo opet preširoko, rano na gasu i opet izlazim van staze. Šta se ovdje dešava, ne znam o čemu sam razmišljao, i naravno Britanac je sada već tu, imao je mnogo bolji izlaz. Ja sam zakasnio ovdje da ga blokiram i evo ga sa moje leve strane, idemo nizbrdo ka oruž legendarnoj krivini. Naravno sada sam u prilijenom vazduhu, to može da bude opasno, da izazove podupravljanje, što se i desilo. Odlazim preko granice staze i bit ću naravno kažnjen sa 0,5 sekundi. I eto, mislim, dve greške za redom, izlazak iz krivine loš, preširoko, a zatim i kazna. Sam sebi konstantno otežavam situaciju, opao mi je malkice fokus, priznajem. Znači, čim se napravi malo veća prednost, ja počnem da mislim po svačemu, mislim, počnem da mi lutaju šta ću da jedem kasnije, šta ima na TV da se pogleda itd. itd. I onda eto, desi se takve gluposti da izletim sa staze i da napravim neke greške. Ali dobro, stvari su se primirile, ovdje Britanac je napravio neku prednost, ja sam treći tu, maltene bezbedan, i ponovo preko ruž, i ponovo odlazim preširoko, pa bože, ne znam, milion puta sam prošao kroz ovu krivinu u automobilima grupe 4 i nisam ovoliko izgrešio, ali evo sad u jednoj trci dva puta praktično za redom, tako da sam dobio još 0,5 sekundi kaznu i opet sam doveo sebe u situaciju da u trećem i finalnom krugu moram da se branim, jer evo ga, Švajcarac dolazi brzinom munje, iza mene, stvara se tu na mom braniku i naravno sada vrši pritisak na mene, hoće moju treću poziciju, a ovo je, kao što vidite i kao što rekao, treći finalni krug i opet moram da se branim, naravno, samo svojom krivicom. Ali ajde da vidimo, sve to ulazi u konačni zbir, u iskustvo, pa da vidimo da li ću moći da se odbranim od Švajcarca koji me napada. Prva polovina trećeg i finalnog kruga se skoro završava. Imamo sada naglu krivinu, to jest dugačku krivinu u levo. Tu sam malkice široko otišao, čini mi se, i Švajcarac uspeva još bliže da mi priđe ovdje. 0,3, 0,4 sekunde, to je nekih 3 dužine automobila. Bitno je sada proći dobro kroz nekoliko narednih krivina, jer dolazimo na Blanchimont, koji je praktično dugačak pravac. I to nešto zavetrine što je ostalo u ovoj igrici će sigurno biti aktivirano i naravno Švajcarac će uspjeti da se približi malo, ali ovdje sam prošao relativno dobro, ulazim u Blanchimont sve kako treba i sada, kao što rekao, taj dugački pravac, Švajcarac je za mene 0,3 sekunde, ali evo ga, prilazi već jako blizu, pogledajte ovo, 0,2, jedna dužina automobila je manje jedna dužina automobila, naravna krivina, krivina u levo, a zatim dolazimo u šikanu, odnosno finalnu krivinu ove staze. Pogledajte kako je blizu, diše mi za vratom, naravno, ja ću voziti defuzivno sve vrijeme ovdje sa desne strane, ne da mu da se ušunja, na kočnici smo ovdje,
Trudim se da budem što je bolji mogući i uspevam da imam dobru liniju da defanzivno vozim. Naravno, on je pokušao onaj potez sa spolja ka unutra, ali nije uspeo i uspeću ipak da završim na trećem mestu. Dakle, pad koncentracije, videli ste dve greškice, zatim i dve kazne. Izgubio sam jedno mesto, ali dobro, po bodovi sam ovde bio, kao što vidite, četvrti i dobijam driver rating ili bodove za sportsko, odnosno za vozački rating. I ajmo sada u drugu trku, izgleda da ću ponovo startovati na jako nezgodnom mestu, na samoj stazi, pogledajte ovo gde startujem, ali dobro je, i Holandžani za mene će startovati na lošem mestu, tako da ono što sam spomenuo u prvoj trci, odjednom imamo sekundu i po skoro dve prednosti odnosno na automobile, i za nas takođe ista situacija sa automobilima ispred mene. Spuštamo se nizbrdo ka oružu i kao što rekoh u tim nekim početnim sekundama trke na Spa-Francorchamps ništa se specijalno ne dešava, tako da preskočit ćemo u drugu polovinu prvog kruga. Ja imam 1,6 sekundi prednosti odnosno na Holandžina i ovde kačim točkom masnu površinu, ali na svu sreću uspeo da iskontrolišem auto, ali izgubio sam sada malo prednosti od 1,6 sekundi jer ta prednost pala na 1 sekundu i tu se stabilizovala jer sam ja u narednih nekoliko krivina uspeo da uspostavim ritam ponovo i da vozim ustaljenije. Tako da se tu ništa specijalno nije dešavalo, a momci ispred mene su se očigledno borili, odnosno bili blizu jedan drugom, tako da vidjet ćete sad kad budemo preskočili u drugi krug, penjemo se preko Kemmel pravca i vidite da jedan ispred nas je imao kaznu koju je služio i sad će tu vratno doći do momenta neke borbe, a to se na kraju i desilo jer sam ja primetio da oni gube na vremenu, odnosno da ih ja pristižem, a razlog tome je sigurno ta borba koju sam već dva put spomenuo. Silazimo sada nizbrdo dole, veoma nezgodna krivina u desno, znači morate da budete pod kočnicom skoro celu dužinu krivine, a zatim da popustite kočnicu i pri samom dodirivanju apeksa da idete pun gas, odnosno temene krivine pa pun gas. Ovde Holandžanin uspeva da smanji prednost, stiže me, znači ja sam ipak bio malkice van ritma ovde, jer kao što vidite Holandžanin iz sekunde u sekundu je sve bliži i bliži, ali ta prednost je negde na oko 0,8-0,9 sekunde, tako da je to relativno dobra i solidna prednost. Vidim da su ispred mene Španac i Italijan jako blizu, a ja sam isto prišao, ali ipak je prevelika razlika između nas, tako da ćemo preskočiti sada u treći finalni krug, opet preko Kemmel pravca i opet neko od vozača ispred služi kaznu, i naravno ta borba se nastavlja, iza mene je Holandžanin na jednu sekundu, znači ja održavam tu prednost i sada prilazim jako blizu momcima ispred mene, pogledajte ovo na jednu sekundu i već sam ovde počeo da razmišljam da li ja mogu možda njih da stignem i da li ja mogu da se umešam u tu borbu. Međutim, u narednih nekoliko klina sam napravio greške, videli ste ovde, ja otišao sam preširoko i evo ga Holandžanin iza mene, pogledajte, znači prilazi sve bliže bliže, evo ga na skoro samo dve dužine automobila iza. Mnogo sam loše odvozao ovaj drugi sektor trećeg finalnog kruga, pogledajte koliko je samo prišao blizu i opet sam sebe doveo u situaciju da u finalnom krugu moram da se branim. Mislim, u redu je imati iskustvo u branjenju, ali ne treba baš i sebe dovesti u situaciju da dobijete srčani udar. Ispred mene se odvija neka borba, to se i vidi. Traže verovatno poziciju jedan i drugi da preteknu i da izbiju na prvo mesto. Jedan naravno da izbije, drugi da se odbrani, a ja ovde već sam u problemu, evo ga, Holandžanin jako blizu, još dve krivine do Blanchimona i on će biti u situaciji slipstreama kao i u prethodnoj trci kada je iza mene bio Britanac. Evo ga, izlazimo na Blanchimon, ovo je Jagode za mene, jako brz auto na pravcu i naravno ponovo gledam kako da se odbranim. I naravno da budem skoncentrisan maksimalno, još samo nekoliko krivina do kraja. Idemo ka šikani. Vozim opet ovde defazivno desno stranom. Na kočenju smo ovde, vozim po sred staze za svaki slučaj. Malo sam ovde spod bio, ali dobro je. Uspijem da imam dobru liniju. Pogledajte koliko sam prišao Italijanu i Špancu, ali na kraju ipak završavam na trećem mestu. Dakle, ovde se nije mnogo toga izdešavalo. Ja sam malo gubio ritam.
Kolađen je uspio da me pristigne, ali ipak se završilo kako treba. Bio sam šesti ovdje po bodima, završio treći, tako da sam već naslutio da ću u narednoj trci ući u malo bolji lobby, jer mi se rating sposob ponašanja popravljao, definitivno. I evo, da, peta pozicija, znači mnogo bolji lobby nego prethodna dva i ponovo startujem na mnogo lošoj poziciji, ali dobro. A iza mene je moj GT Sport drug, Bugarin Vladislav Sutirov. Jako dugo se poznajemo, jako dugo smo GT Sport prijatelji ili drugovi, tako da sam se nadao da ćemo imati čistu vožnju i čistu trku ukoliko dođemo u situaciju da se borimo jedan protiv drugog. I prvi krug je počeo, silazimo nizbrdo, idemo ka oružju. Naravno, svako ko zna iole nešto o automotosportu zna za oruž, krivinu u automobilima grupe 4, lagano pod punim gasom prolazimo kroz krivinu. Idemo sada preko Kemel pravca, iza mene je Bugarin, naravno zavetina čini svoje, on mi prilazi blizu i mislim da je Korveta veoma brži auto na pravcu, odnosno McLaren, nisam siguran, ali mislim da jeste. I već ovdje na kraju Kemel pravca ulazim u krinu, ja ponovo odlazim preširoko, mislim da ni jednom nisam ušao u ovu krinu kako treba, mislim, pogledajte ovo, pogledajte gdje je Bugarin, znači 0,2 sekunde iza mene, nevjerovatno koliko sam loše odvozao ovaj sektor. Naravno, trudio sam se da budem što bolji, ali ni za ovu trku nisam previše vežbao, ipak imam neke svoje obaveze oko posla, naravno, pa i ne stižem, volio bi da mogu mnogo više da provežbam, ali evo, trudim se da vam pokažem što je zanimljiviji mogući sadržaj. Uspijem malkice da se odbranim ovdje od Bugarina, povećao sam tu prednost, lakše malo dišem, ali opet jako je blizu. Ispred mene Portugalac je napravio već onako dobranu prednost i evo ga ponovo Bugarin ide sa leve strane, pokušava sa spoljašnje da me pretekne, međutim uspio sam ovdje da se odbranim i dalje jako blizu, naravno traži svoju poziciju. Idemo, ovo su krivine desno, levo, naredna krivina je krivina u desno, isto je jako bitno da se uradi dobro, veoma je varljiva, može lako da se pogreši. Prilazimo naravno Blanc Chimonu sada, da ponovim ponovo, treba dobro izaći iz ove krivine jer je to sada praktično dugački pravac i kao što vidite opet sam u situaciji da imam auto iza sebe u prolasku kroz Blanc Chimon i da ću naravno biti ugrožen u dolasku ka šikani i posljednoj krivini ovog prvog kruga. Znači Bugarin je tu, pogledajte ovo, znači na manje od dužine automobila dolazimo ka šikani, prilazimo šikani, na kočenju smo ovdje. Imam dobru liniju, naravno vozio sam definitivno malkice široko sam otišao, ali dobro je, ni on nije bio bog zna koliko bolji, ali ipak je imao bolju trkačku liniju i ostaje tu iza mene jako blizu. Drugi krug počinje, idemo ka La Sorsu, prva krivina drugog kruga, naravno vozim defazivno, kočnica ovdje, ulazak u krivinu. Branio sam poziciju, naravno ugrozio svoju trkačku liniju i on je opet tu na 0,1 sekundu iza mene, jako blizu. I sada sam ja računao na prljav vazduh u kome je on sada iza mene, mislio sam da će mu to napraviti problem u prolazku kroz oruž, međutim on je uzeo to u obzir, duboko išao preko proširenja i ostao iza mene. Pogledajte samo koliko je blizu, a tek je počeo Kemel pravac, naravno bit će jako brz sada ovdje, odlazi sa moje leve strane, napašće me, ja vozim desno sve vrijeme, ne dam mu poziciju. Na kočenju smo ovdje, pošto mi je GT Sport drugar, veoma sam pažljiv, ne želim da ga izguram. Sa unutrašnje strane idem, ali on uspeva da završi taj potez sa spoljašnje strane, lepo, lepo. Izdržao je, odvozao kako treba, bio stabilan u toj krivini, naravno ja sam se pazio da ga ne izguram i uspeo je da završi taj potez, jako lep potez, ja bih rekao. I sad se ja ovdje trudim da održim taj priključak iza njega i da ga eventualno napadnem i naravno da budemo kvit, odnosno da bude 1-1 u toj borbi između mene i njega. Izlazimo ovdje na Kemel pravac, ja sam sada iza njega u zavetini, sada smo u istoj situaciji kao prethodnu krugu, samo što je on bio taj koji koristio zavetinu, ja idem sa leve strane, pokušam od spolja ponovo. Na kočenju smo ovdje, imao je bolje kočenje, ulazim u krivinu, pokušao sam od spolja konuta, međutim ne, lepo je odvozao ovaj sektor. Naredna krivina, veoma sam blizu, sada idemo nizbrdo. Išao je malo široko ovdje, izgubio na brzini, ja idem desno, bacio sam pogled, međutim ne, i dalje nisam dovoljno blizu. Ovdje sam imao loš izlaz i kao da sam izgubio malo priključak, međutim u ulasku u sljedeću krivinu je bio jako spor, pogledajte, ja udaram u njega i već sam se uhvatio za glavu i počeo sam da govorim ne, samo ne, kazna, molim te igrice, nemoj da mi daš kaznu. Na svu sreću to se nije desilo,
treći finalni krug, naredna krivina totalno je promašio tačku skretanja, pogledajte, otišao je široko, ja tu prilazim jako blizu, odmah sam na repu na braniku i krećem u napad, ne zanima me ništa, idem sa njegove leve strane, hoću da ga preteknem, uzeo mi je petu poziciju, hoću da je vratim nazad, sada ću mu vratiti ja, milo za drago, idem sa spoljašnje strane, isto kao što je on pretekao mene u onoj krivini i uspevam ovde da završim potez, da se vratim na petu poziciju. Pretpostavljam da ga je malo omelo to što sam ga udario, ali mislio sam da nije možda neka moja krivica u toj situaciji. Pitao sam ga posle slike šta se desilo, međutim rekao ne, kaže samo sam promašio tačku skretanja i otišao sam preširoko, a naravno ja sam to uspio da kapitalizujem u svoju korist i da se vratim na petu poziciju. Međutim, evo ga, plašim on ponovo, on je ponovo blizu i treći put za redom u trećoj trci na ovom videu moram da se branim u poslednjem krugu, u poslednjih nekoliko krivina. Pogledajte, prilazi on već tu na 0,2 sekunde iza mene, na kočenju sam ovde relativno defanzivno, to jest izuzetno defanzivno posred staze, ulazim u krivinu i naravno nije mogao da uradi ništa, bio je predaleko, ja sam bio pažljiv, izlazimo na startno ciljni pravac i završavam na petom mestu. Dakle, ova treća finalna trka videa je bila uzbudljiva, borio sam se sa svojim GT drugarom, to je bilo veoma čisto, veoma napeta, veoma ozbiljna borba i na kraju sam uspio da povratim svoju petu poziciju. I to bi bilo sve za danas, ukoliko vam se svidio video, izaberite opciju da vam se sviđa, ukoliko želite da gledate ili da slušate još, izaberite opciju praćenja i upalite sva svoje obaveštenja, to vam je ona mala ikonica zvona u donjem desnom uglu. Ja ću se truditi da postavim dva videa nedeljno i da imam jedan live stream, da li će to biti subota ili nedelja, tek treba da ustanovim, i to bi bilo to za danas još jednom. Hvala vam na gledanju, vidimo se sljedeći put, pozdrav!